Centar Paraćina je i ovog 8. marta pun ruža, karanfila i drugog raznobojnog cveća. Pored cveća, na tezgama postavljenim u gradu mogu se kupiti i razni drugi poklončići, ukrasni predmeti i slatkiši. Pripadnice lepšeg pola u Paraćinu uglavnom ne priželjkuju neke skupe poklone i većini je dovoljan mali znak pažnje. Pa očekujem cveće. Pa neki cvetić. Ništa nešto specijalno, nisam u tom fazonu. Pa očekujem kao i svake 8. marta 10 cveće. Šta drugo, meni ne treba ništa. Samo za taj jedan 8. mart. Svaki dan, 365 dana. A 8. mart kao i svaki 8. mart. Ono što je svakog dana, poštovanje, ljubav, poverenje, ništa specijalno. Svakodnevno su biti veoma. Svakodnevno, ne samo 8. marta. Ja iskreno ti kažem ništa. Bez zajebancije ništa, ne nadam se, ne slavim to i tako. Samo od sinova. A mislim da je romantika neprevaziđena. Može knjiga, dobro vino i neko dobro cveće, mislim. Da je to klasika. Za mene sitnice mnogo znače, mnogo više od nekih skupocenih stvari. Pa dobro, jesu puno vredni za nas, pogotovo ženski pol i starije osobe. Ovdje i mladi vole. Mladi idu na ručak, na izlet, ali ovako, dobro, važno smo samo živi, zdravi i da smo zaštićeni. Pa deca su mi čestitala, to je najlepše. I unuci i unuka. I šta očekujemo? Svake godine isto. Što kažu sad na televiziji, muškarci samo čekaju da dobro popiju, da dobro pojedu, a mi očekuju se sprema. I ovog 8. marta je u centru grada velika gužva, a cveće podjednako kupuju i muškarci i žene. Najviše ide ruže trenutno. Dolaze stvarno ljudi puno ovako, 20 komada za baku, mamu. Ruže se kupuju, muškatle, pa onda kove sveće i ovo ovako. Pa više kupuju za baštu, za ovo, za sebe, da im lepo bude. Pa najviše idu u ruže, uglavnom ruže idu. Tako po komadi ili ovako u aranžmani. Više muškarci kupuju, više muškarci. Ipak muškarci treba da kupuju, ne bi trebale žene da uzimaju. Pa cveće, zna se. Neki privezak, neki lančić i tako. Neki cvet, ruže, neko nešto. Može nešto da se zasladi. Sveće, milku, keš, prste, fakis, svašta po nešto. Pripadnice lepšeg pola sa kojima smo razgovarali dele mišljenje da mali znaci pažnje ili neki romantični gest ne treba da bude nešto što se podrazumeva samo 8. marta, već svakog dana u godini. 8. mart kao Međunarodni dan žena u Srbiji se obeležava od 1914. godine kao dan borbe za prava žena koja podrazumevaju ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost polova.